Da, ona, Viki prema Mati. A on, iskreno, kako neko može da voli nekoga i flertuje sa strane i dobacuje, a... Nećemo biti zajedno, dečko, razumeš? Ne pričam u ljutnji, nema šanse posle ovog. Pa dobacuje on tako, s vremena na vrijeme. Pa iskreno, Mila, ne mogu da se setim. Ne dobacujem ja nikad. Ja barem kažem pa ne uradim polovinu stvari. A ti radiš, a kažem, pričaš suprotno. Meni pričaš jedno, a radiš drugo. A ja pričam i radim drugo. Ne. Pa nije, ja sam nju generalno hvalio i dok nisam još bio ni u odnosu sa Viktorom. I kad god raskinu i tad me hvali, da. Ali ti uvijek sebi spuštaš za stolom. Uvijek sebi... Ne, ti uvijek tako razumiješ da sebi spuštaš. Ne, ja neću više da se spuštam u realiti zbog tebe. Evo, ja ga sad pitam lepo, što ti ne odeš tamo, što ćeš ti sa mnom? Ti nisi osoba koja mene zaslužuje. Evo, ako ćemo iskreno sad. Nisi, jer gore od mene ne može nikad da budu ispred mene. Ne, sad sam stvarno mrtva ozbiljna. Eto, mi smo se pomirili u subotu i on je do sad bio na testu. On ovaj test sada nije prošao. Zašto? Ne, ti si do sad bio na testu. Mi sve po... Ti je ovaj... Ne, ne radi se o pogledima. Pa nemoj ti mene da praviš budalom. Pa ja prešla preko hiljadu priča. Ti ćeš da mi prodaješ ovde šta? Znao šta je tebi liče? Sam ja šta loše rekao? Da. Šta? Tvoj pogled, jer sam ja to zaslužila. Jer sam zaslužila to. Nisi ništa. Jeli, jer sam zaslužila! Ne znam šta zaslužila, ja ništa nisam namjerno uradio. Pa to i jeste problem. Što si sa mnom? Molim. Što si sa mnom?! I da upudem tela tebi da priđem, ja ću pesniču tebi da udarim. Slušaj, evo, veruj mi, znači, deteta mi mog ne vidjela ga više, nema šanse da budemo zajedno. Života mi mog, Viktorija. Evo, veruj mi, evo, veruj mi, evo, veruj mi. Aj, što vi drugi pričaj, života mi mog, pa nisam... Evo, veruj mi, ja tebe nisam gledao na takav način, sam, molim te. Nema veze, vidjet ćete. Ne nemoj treći izdariju majke, molim te, ajde, ako još posvjes. Ti mate, da... Evo, upamtit ćeš me za ovo. Zašto? Evo, upamtit ćeš me za ovo, vidjet ćeš. Ja tebi... E, daš da posle ovog sad, večeras, nikada ćemo biti zajedno. Ne, ja sam samo činjenički pričao. Da mene više ne postoje, činjenički si ti flertovao i smeško sve. Nisam ja čorava, ne možeš ti meni da prodaješ to. Te tvoja priča tamo. Ja nisam te prevarnica, bilo šta. Mogu da imam i seks tomo zadnjih 10 dana da ne slušim i da ga radim mehanički. Ja mogu sve to. Ne znam kako ti ne možeš, stvarno. Ti da si ko ja u nekim stvarima, u nekim odlukama, ne ima ko ne vjeramo se da sedu. Kao što si mi bavila. Tako se to radi. Tako se to radi. Ova kreta mi je bacila te ko kečeri bacila, ko sumori. Tako se to radi. Okej, bravo. Nemam komentar, odmah da ti kažem. Kaj imaš, imaš? Ne. Ja o mrtvim ljudima ne razgovaram. On je za tebe mrtav. Da. I ja ne vidim ovde, samo vidim sebe na klipu i da pričam samo sa sobom. A ona je rekla, jesi nata, nećeš vidjeti nikad djete. Ona je zlo, pa je zlo. Ko je n***ate ruko? Rekao je ovako, da njemu ne treba dete sa ovom osobom, da bude kurva, da ja hoću da njega zadržim detetom, da ja hoću da rodim dete zbog para. To nije to najgore što ti rekao. Dobro, ima još stvari. Bez ikakve potrebe se sada ponižovati, jedno drugo ponižovati. Ljudi, dobro, okej, Viki, po meni se... Da Bog da se ne rodi! Da Bog da se ne rodi! Za njeno, za njegovo dobro. Da Bog da se ne rodi! Da Bog da nije začeto! Nama tako, pravo glupa. Eto, ne, ne, znam zašto mislim. Vrsu mi maternu kavu jedna. Odi pričaj se kad se smiriš. Tvoje matere, nije nekako. Ja ću dete roditi, ali ga on neće vidjeti. Ja imam dete na polju koje moj bivši muž ne viđa dete. Tako će biti sa njim. Dete. Onda mršu p***, ako me misli sprovocirat, kurvo, raspala! Svoju majku zločestu, kurvinsku! Da Bog da ti se desi šta ti mislim, kravo jedna! Ovaj stav, kako ona ima da sam mrtav za nju, meni jako drago da ga napokon ima. Jer sada, sa ovakvim stavom kakva ona ima, činimo i meni, i ona sebi, i meni, svima činimo dobro. Hoće da me veže preko djeteta! Hoće da me veže preko djeteta, kurvo, raspala! Ući s tobom u vezu je hrabro, a biti sa mnom u vezu, moj profil života, moja ličnost, kako ti je želja! Ako tebe je to na teniski rule... Tjero, devet u Tarantinu da gledaju kako si, ti si želja! Ti si ovdje muška kurva s kojoj me najlakše pici. Tako je, tako je, da. Ali moj način života je želja, gospođo. Tvoja želja. Švica, sređen život. Momak, za primjer, ne pušim, ne pijem, ne kurvam se. To je skurvam se, ali na dobar način. Evo ti da srednja, ma jem. Te! Parmidi! Popomeni se, žena! Neću! Ma,
smatram da ako smo se mi dogovorili, šta, evo, ovako moram apsurdno, moram u tančine da bi me dobro neko shvatio. Ako se dogovorimo, jer sam joj dao do znanja već prvi puta kad je popila onu tabletu, da ne želim dijete, ona to zna. U zanosu sreće kažemo, joj ljubavi, volim te, kako bilo lijepo dijete, ovo ono, da, u zanosu sreće. Ali generalno zna sa 23 kako razmišljam i ona zaista kako razmišlja sa 23. Šta se dešava? Ako on ima dan, Ivana, plodni dani nisu odmah tik nakon menstruacije. Plodni dani nisu tik pred menstruacijom, ako ima redovnu. Znači, plodni dani su tamo negdje između 10. i 14. dana nakon menstruacije. Ako ti mene zajebeš i kažeš mi, dobila sam onda, a ne trebam da dobijem onda. Ako ti zajebeš raspored, onda sam ovo ti kriva. Ja sam se pa sam se ali budi poštena, budi fina, budi iskrena u tančine. Ovo ti je psihijatri. I sad. Stani. Jel ti to nagovaraš Viki da nokautira Anu da bi je diskvalifikovali, a ti je onda opušteno bio sa Marijanom? Ne. Ne prolazi mi, znači imam mučninu, pa mi stane, pa mučninu, Da nisi trudna? Dobit ću jutru testa. Ako ćemo po tome, imala je Viktorija dovoljno ovdje svađa, fizičkih kontakta, među ostalom i sa baš Marijanom lično, tako da tu sam razdvojavao, onda bi i tu isto guro, ne znam ti nija šta, dozvoljavao da je udara, tako da od toga nema ništa. Ja, šta sam govorio Viktoriji u vezi nje, je bila i moj neki lični problem s tom djevojkom. Ako sam trudna, to je tamo ovo petica da se... Zato ga prije da se... Sljedeće godine je pomiljena, u apartman. I ne do Bog, ima sljedeće sezone ću ući 100%. Možda vas dijete na neki način i vezano. Nemoj životati, nemoj više. Ništa ne može da se uspoređuje. Ja sad ne prebacujem krivicu na njega. Ali on svojim nekim postupcima meni budi u meni te moje nagone, kako prema njemu, tako i prema Marijani, prema Ani. Tako ako ja čačka mečku gdje treba i gdje ne treba. Tako ima, treba njušku isto razbit. Bam, bam. Ja ću namojno da ga rodim, a nećeš ga vidjeti. Biće želja da vidiš svoje dete kao što je moj bivši muž. Želja da vidi svoje dete. Ali ti meni nisi dozvoljena da mi ga rodiš. Ali baš jutros mi je rekao u krevetu. Ja smatram da je bolje za tebe da izađeš odavde. Ali evo, ja sam ga na fin način, da nikoga ne udaraš i bilo pa kako da, na fin, Ivana, kako si izlazio na fin način? Mnoge žene žele od moje genetike dijete. Marko. A ja ne želim da mi svaka žena rodi dijete. I onda kao muški nasilnici, pa nemojte čačkat mečku, što na tebe ne krećem, što na mnoge žene ne krećem. Čačkaš mečku, trebaš dobiti po idemo odmah, bam. Ti kaže meni, ne, opali me ono, puniš me svaki dan i postoje mogućnost. I ti želiš da budeš punjena, gospođo? Jesi čula? Ne! Te ferpi, ne stvari mani svojo! Ako imaš mani svoje, ferpi ti stvari! Čekaj, Sanja! Pa se sad puni! Ja te punim dva dana! Punite! Nemoj ti ponavljati to kad ona kaže punio. Znaš ti šta je to ovdje u srpskom jeziku? Šta? Punio. To je ko da kažeš udar u macovom u glavu. Imaš još dvoje, troje, dvije, tri ženske ovdje isto trebaju dobiti po... To je tako, nemojte čačkat me. Budite princeze, pa vas niko neće dirat. Ona to namjerno kaže da ti ispaneš punator, punator. Kako se kaže, ti punjač. Nabaviš kondome, lepalo sam! Nemoj da se pravati svoj jedan! Smijete se! Ako sam tu da ja ću roditi dete, znaš i sam to da će biti tako. Ja znam da će tako biti. Pa da, da ću roditi. Ja se želim povuć, stvarno se želim povuć. A povuci se, to najavljuješ vam sve. Želim od nje, evo ovako, imam molbu za nju da mi ne prilazi za 20 minuta kod djeta od 5 godina. Nema šanse. Evo vidjet ću da ću roditi. Znači, prva stvar, druga stvar, da bi izbjegavao sve ove svađe, napinjanje ove moje desne arterije. Ne želim više neke stvari. Nećeš ti nigde, ti ideš ovdje da budeš do kraja. Pa ja znam, ali on se razume da će on izaći na prvu tuču, ja neću. Tija, i ti kad ušla sljedeću sezonu, na primjer s djetetom, možeš uzeti 150-200 hiljada eura za sezonu. Budala.